Poštovani prijatelji, evo da nastavimo snimak od juče. Ja se izvinjavam za onaj nagli prekid one vožnje na autoputu 405 koji je noćna mora za većinu ljudi koji žive ovdje u Los Angelesu, jer tu se naprave takve gužve, videli ste i neki put, ono, autoput zaista ide, kreni, stani. Od Long Beacha do Santa Monike recimo treba jedno 30 minuta, 35 minuta kad nema gužve. Kada je gužba, možda bude to i 2 sata. Evo, danas je subota i ja sam morao nešto, bio sam zamoljen od onog vlasnika one kuće koja je sada oplepljena papirom i sprema se izolacija i sprema se da se stave ti sajdinzi. Zamolio me vlasnik da dođem da mu pomognem oko nekih zvučnika, pošto se nije dobro dogovorio sa onim ljudima što rade low voltage, što rade taj internet, security i tako dalje. Nisu mu baš izašli u susret i onda je mene zamolio da dođe da mu pomogne. Pa evo, ja sad idem. Znači, subota je prepodne, krenuo sam ulicama, ovde sa leve strane, ne znam da li se sad vidi, ali već se spremaju trke koje će biti sledeće petak, subota i nedelja u Long Beachu. To su trke Indy Cars. Najavljeno je da će u nekom narednom periodu, znači već od sledećeg godine, tu biti i trke Formula 1. To je sve zaista vrlo interesantno, jedino što zna da bude dosta bučno. Ljudi koji žive u okolini to osete posebno noću, kada se tako ti neki napaljeni vozači sa nekim kolima koje imaju po 400-500 konja. I veoma često se može videti tako na nekim velikim raskrsnicama, ono kad naprave osmice, kada stanu pa se vrte u krug. Šta ćeš kad imaju ljudi pare, imaju moćne automobile, mogu svašta da rade. Pa evo, ja bih da odgovorim i na neka pitanja koja su ljudi postavili u prethodnom i u nekim ranijim videoklipovima i da vam kažem kako stoje stvari sa dobijanjem vize za Ameriku. Da, mnogi koji razmišljaju da dođu u Ameriku, sada kad bi otišli da apliciraju, daj Bože da bi dobili intervju u 22. godini. Ovo kažem zato što sam juče čuo jedan podatak da je nekim prijateljima, ne mojim, nego prijatelji, prijatelje i tako dalje, više ne znam koji su ljudi, ali trebali su da dođe dve majke kod jednog čoveka koji je, eto, od već godinama, i kod jedne isto devojke, a nije više ni devojka, i ona je žena, i majka je odbijena i jedna i druga za vizu. I sad, vrlo što je interesantno, pazite, kad aplicirate za vizu za američku ambasadu, ono što se desilo, ti ljudi su aplicirali recimo prošle godine u februaru i oni su imali zakazan intervju tek negde krajem decembra. U stvari, ove godine u februaru, znači krajem decembra, su imali zakazan intervju, međutim, pošto ima veoma često otkazivanja, da ljudi jednostavno otkažu taj intervju, i sad ukoliko vi pratite taj neki sajt američke ambasade ili tako nešto, postoje šanse da se registrujete i da dođete na taj intervju mnogo ranije nego što je vaš raspored. E sad, to su radili ovi ljudi, međutim, eto, i otprilike da su pogrešne odgovore dali, zašto dolaze u Ameriku, i oni su ih jednostavno odbili. Oni su ih jednostavno odbili i sad taj jedan čovek je pokušao odmah da zakaže novi intervju za svoju majku, i to je bilo tek za 2023. godinu. Ne mogu se setiti sad koji mesec, ali definitivno to je intervju za skoro godinu i po dana. Znači, tako stoje stvari. A opet sam čuo neku drugu stvar danas, kako navodno, ne znam, to je negde moja žena pročitala, da će od nove godine građani Hrvatske sa hrvatskim pasošem moći da dođu u Ameriku bez vize. Znači, oni će vizu dobiti na aerodromu ovde kad dođu, bit će im odobreno da ostanu ono 3 do 6 meseci i tada moraju da se vrate nazad. Bilo jedno pitanje, da li građani Evropske unije, pa šta to znači građani, da li je radna dozvola u Evropskoj uniji ili pasoš neke zemlje iz Evropske unije. Nedavno je ovde u Los Angeles došao jedan čovjek koji sam ja upoznao pre par godina, koji je bio ovde kao turista. E, sada je dobio nemački pasoš i on je došao u Ameriku opet kao turista
da provede par meseci ili ne znam koliko će da ostane i da se vrati nazad. Znači, svi građani Evropske unije koji posjeduju pasoše tih zemalja, najverovatnije da mogu da dođu bez ičega, znači ne treba da idu u ambasadu da traže vizu, dovoljno samo da dođu u Ameriku i u Americi će na ulasku da im daju odobre neki boravak, to je obično, kažem, 3 do 6 meseci. Sada i tu ima vrlo interesantne stvari, ja sam pre par dana, pre jednu godinu i po dana čuo jednu informaciju da je jedan čovjek vraćen u Los Angelesu sa aerodroma. To je naš čovjek, imao je urednu vizu ono, na 10 godina, međutim on je dolazio onako veoma često i verovatno je ostajao duže nego što je to propisano. A zadnji put kada je dolazio, znači oni su ga pitali koliko će da ostane, on je rekao ostaje samo mjesec dana, međutim ostao je 5 meseci, iako su mu u pasošu odobrili boravak do 6 meseci. Međutim, kad je on sljedeći put došao, ostao je 5 meseci, oni su ga zbog toga što je rekao da će ostati samo mjesec dana, a ostao 5 meseci. Mislim, to je sad priča koju sam čuo, verovatno ima neke istine. Uglavnom, oni su mu rekli, ti dolaziš ovdje da radiš, ti si dobio turističku vizu, a ne radnu vizu i tako dalje. Tako da, u principu, za neke zemlje sve teže se dobijaju te vize. Opet, s druge strane, predsjednik Biden je sada najavio da će biti tu dosta tih nekih popuštanja po pitanju ovih ilegalaca koji su bili proterani za vreme Trumpovog režima, kako će on te ljude sada da vrati ponovo u Ameriku, kako će da im da amnestiju i kako će oni dobiti na neki način radnu dozvolu za Ameriku. Šta da kažem, ne znam, nije, mislim, ja ti problema nikada nisam imao, ali da sam imao, verovatno bi razmišljao sasvim drugačije. Evo, sad prolazimo kroz ovaj lučki deo gde ima jako puno kontejnera, ovdje da vidite levo i desno. Sad trenutno ispred ove luke, ispred Long Beacha, ima parkirano 60 kontejnerskih brodova. 60 njih čeka da se istovari. Ima tu razno raznih stvari, već su najavili kako će biti za vreme ovih dolazećih praznika, velikih nestašica. Da li će biti, da li neće, ne znam. U principu, prodavnice su i dalje pune, međutim, ima jedan problem, a to je, one su pune robe koja se ne kupuje. Jer, ja sam otišao nešto juče u Home Depot, trebalo mi za jedan posao, i sad trebali su mi neki delovi za sastavljanje tih cevi, za tih linija, i ono što se najviše koristi, toga nema. A ono što se ne koristi, toga ima. Tako da, mislim, nestašica se definitivno osjeća, ali sad vidjet ćemo da li će se to popraviti, da li neće, da li će poslovi da staju, ne znam. Cene nekretnina su stale, sada to više ne ide i doduše dolaze i ovi praznici i kažu neki da tu sad kad krene onaj taj Thanksgiving, pa kasnije onaj, sad će prvo Halloween, pa Thanksgiving, pa ono i tu onda do nove godine, do februara, marta, na neki način svi biznisi polako staju. Da li će moj biznis da stane ili neće, nemam pojma, više mi baš briga. Volio bi da uspori toliko da ja jednostavno kad mogu radim, kad ne mogu ne radim i to je to. Ovo je jedan od tih mostova koji spajaju autoput 110 koji ide od San Pedra pa sve do downtowna do Pasadene gore i to je taj neki stari most koji se nekada naplaćivao. Naplaćivao se $1 za prelazak, a troškovi te naplate su bili 99 centi. Onda kad su shvatili da su troškovi veći i da je maltretiranje ljudi, da moraju da zastanu da plate ovo ono, onda su odustali od tog plaćanja i onda je od tada taj most već besplatan. Inače, dugujem jedan veoma jasan i konkretan odgovor vezano za kvalitet kuća u Kaliforniji, za to što se kuće grade od drveta, što se koriste neki materijali koji se ne koriste u Srbiji. To sve ima veoma, u Americi sve ima neki smisao, znači ništa nije postavljeno bez nekog smisla, mada u zadnje vreme ima puno tih nekakvih kodova, puno nekih pravila prilikom te gradnje kuće, ali verovatno da su to ljudi već istražili, da su ustanovili da to mora tako.
Znači, juče se u Kaliforniji, u blizini moje zgrade, desio zemljotres 4,6 stepeni Richterove skale, to je bilo u gradu Carsonu, koji je jako blizu. Ja sam sedeo u krevetu, na krevetu i gledao televiziju, bila onako tišina i odjednaput nešto tresnulo debelo i ceo stan i sve živo je počelo da se ljulja. To je trajalo nekih 15-20 sekundi, nije prijatno uopšte, verujte mi, a to nije bio tako jak zemljotres. Ja sam ranijih godina ovde doživeo nekoliko zemljotresa, jedan najstrašniji koji je bio, ne mogu tačno se setim koje godine, ali bilo je poprilično pre 15 godine i više, to je bilo rano ujutru, kada sam ja jednostavno iz sna primetio da nešto nije normalno, skočio i stao i to je cela zgrada se ljuljala kao na ljuljašci. To je trajalo, pa Boga mi, jedno 30-40 sekundi, baš je trajalo i to je baš bilo ljuljanje. Ljuljanje, škripanje i sve to, međutim nikakve štete nije bilo, jer zgrade se rade za zemljotrese. Drvo kao drvo je najbolji materijal. Kada je bio onaj zemljotres, da li 94. godine, gde su padali neki frive i tako dalje, i jedine zgrade koje su pale i srušile su te koje su zidane bile od cigle. Znači, cigle nemaju te vezivna svojstva da su zidovi vezani, da sve to, i onda ne trpe to pomeranje. Dok zgrade koje se grade od drveta, one mogu da se ljuljaju koliko hoćeš, neće pasti. Ta zgrada, ja sam vam pokazao, stavljen je papir, ponedeljak će staviti izolaciju, ukoliko budem stigao da odem da snimim i tu izolaciju, i kasnije kad se stavi te gipsane ploče, taj drywall, kuća izgleda sasvim drugačije. I ono što je najvažnije u Kaliforniji i uopšte celoj Americi za cenu kuće, to je isključivo lokacija. Samo lokacija i ništa drugo. Masa ljudi kupuju straćare koje su stvarno za rušenje istog časa i koje plaćaju po milion i 200. Ja sam pre maltene 6-7 meseci snimio jednu kuću koja je plaćena 1.251.000. Ta kuća je srušena, očišćena je, napravljene su te neki potporni zidovi, međutim još uvek nije dobijena dozvola za gradnju. Znači, ovde ne može da se gradi kao što se to gradi u Srbiji. Dozvola ne može da se dobije zato što su na planovima našli da se neka glavna kanalizaciona cev nalazi na mestu gde će biti bukvalno ćošak te nove kuće. I tu se sad traže od stručnih ljudi da naprave taj neki merenja ili šta ja znam šta sve treba da se uradi, ali ne može da se krene sa gradnjom dok se to sve ne odobri. Znači, u Americi nema divlje gradnje, nema divljanja, za sve ima odgovor i za sve može vrlo lako da se reši po pitanju dozvola, ukoliko je sve legalno. Ukoliko postoji neki problem, taj problem prvo mora da se reši, pa tek onda da se krene sa dobijanjem dozvole, sa rušenjem. Rekao sam i ranije, kad se ruši stara kuća, prvo mora da se uradi test za azbest, pa onda ako ima nekih materijala, čak se više se traži da se jedna trećina cele kuće resiklira, znači da se odvoji daska i da se odnese na jedno mesto, beton ili malter na drugo mesto i tako dalje. Tako da, mislim, ono, definitivno postoje neka pravila i to je ono što se meni sviđa u Americi, što zaista, ukoliko čovek zna šta radi, može jako lepo da prođe i može lepo i da zaradi. E sada, mi Balkanci neki put pokušavamo to, radimo između redova i na neke naše kombinacije, ali šta da se radi. Registracija kola, kažem vam, ovde tehnički pregled je smešan. Rade se samo izduvni gasovi, znači ima tu neki estetski pregled da onaj što radi te izduvne gasove pogleda auto da nije udaren, da nema polomljeno neko staklo i tako dalje, ali ne gleda on ni kočnice, ni ti bilo šta drugo, razumeš, jedino nakači taj kompjuter od države na autokompjuter i on mu izbaci sve te kodove, ako je sve okej, ubaci ono malo, testira teko izduvne gasove i to je to. Vrlo lako, vrlo prosto. E sada, ljudi ovde svi zbog toga i voze novija kola, jer prelaze puno, prelazi se jako puno ovde i
Osiguranje je skupo. Osiguranje je jako skupo, tako da šta da kažem. Kaže jedan, što se ne vratim u Srbiju pa da lepo čuvam ovce i da uživam. Veruj mi da bi to vrlo rado radio, doduše samo preko leta. Ne bi čuvao ovce ono kada pada kiša i kada je zima, jer moram reći jedno povezano sa tim ovcama, jedan moj ujak, znači rođeni ujak od moje majke, rođeni brat, se sa 18 godina negde na Sinjevini, tamo planini u Crnoj Gori, smrzo pored ovaca. Znači čovjek je čuvao ovce u zimi i teo je da sačuva to stado koje ima, krenuo je negde, uhvatila velika vejavica, zavejala ga i on je jednostavno zaspao pored ovaca i našli su ga tu i tamo. Znači svega ima, imam ja povezanosti sa ovcama i sa poljoprivredom i sa strujom i sa kompjuterima i sa televizijama, sa svim živima. Pokušavam da svuda budem na neki način prisutan da eto dođem. A ovde u Americi gde god me zovu na neku svečanost ili na neku manifestaciju, ja se trudim, odem, snimim i to kasnije plasiram na veliki broj televizija koje sada i dalje emituju moje emisije, a ja nisam izbacio novu emisiju već skoro 2 meseca. Nisam izbacio novu emisiju, ali sam stvarno bio jako zauzet sa ovim poslom koji plaća sve račune i bilo je tu isto i malo trzavice oko selitbe ćerkine i oko, znate kako, kad se selite iz jednog grada u drugi, kad sve to treba da se poremeti, treba tu malo i pomoći i čovjek jednostavno izgubi neku motivaciju da i juri i da radi ono, a kažem vam, posla preko glave. Nadam se da će to da sad polako stane, jer ja sledeće nedelje nameravam da odem do Sjetla, da vidim neke moje prijatelje koje sam već upoznao i neke nove koji su me zvali i sa kojima ću da pričam. Jedan od njih je i Mirza, kojeg sad pozdravljam, Mirza u Americi, on ima svoj kanal, čovjek snima tamo po Sjetlu i drago mi je, ima tamo jako puno dobrih ljudi, vrlo kvalitetnih ljudi. Srbi imaju tamo jako dobru zajednicu i meni se stvarno kvalitet tih ljudi mnogo, mnogo dopada i način na koji se ophode i kako čuvaju svoju tradiciju, veru, jezik, uče decu, imaju nedeljnu školu za decu koja je puna i ima nekoliko razreda. Dok sada ovde u Los Angelesu mi zbog korone i svega toga, a malo i nekako su ljudi zauzeti ili su se olenjili, pa ne dolaze baš tako često u crkvu i ne dovode svoju decu. Tako da, evo, sledeće godine mi treba da imamo folklorni festival u crkvi Sveti Sava, pitanje da će ga biti, jer naša folklorna grupa je raspala se, nema. Godinu i po dana nije bilo nekih proba i dalje je to dosta restrikcija ima, tako da čovjek više stvarno ne zna kada će sve ovo da se završi, da li će da traje još par godina ili neće, nema pojma, ali evo, ako se vize za Ameriku, ko se sad prijavi, imaš intervju tek 23. godine, mislim, to je već malo mi to sve, malo sumnjivo i tako dalje. Inače, nešto sam čitao tamo, imam neki aplikaciju Long Beach Post, tako da dobijem sve te informacije kao vesti. Zašto je toliko brodova van luke Long Beach i zašto toliko brodova čeka po 7 do 10 dana na istovar? I da je sad počela da se radi trijaža kod brodova, znači oni koji nose tako neke kvarljive stvari ili nešto što mora hitno da se izbaci, hrana neka ili šta ja znam, e, ti brodovi kao imaju prednost, a recimo neki drugi koji nose te lutke ili tekstil, što su spomenuli da će biti velika nestašica tekstila. Pa krpica ima u Americi ljudi koliko god volite i to nikome ne treba. To zaista nikome nije ni bitno da li će neko sada kupi neku krpicu za Halloween, neki novi kostim ili šta ja znam. Ali evo, ja sad dolazim kod mog druga Erika, koji je vlasnik ove kuće i sa kojim imam dogovor da napravim intervju o njegovom viđenju Amerike i njegov američki san. Čovek, verujte mi, živi san, znači ova kuća za koju mnogi kažu da je baraka i koja će vrediti 2 miliona, vredi 2 miliona. Prijatno.